Jedna sednica sa dnevnim redom koji ne zaslužuje veliku pažnju, ali u Srbiji se uvek dešavaju neke stvari koje i te kako mogu da budu interesantne. I ja bih izdvojio tri za ovaj period od desetak dana kako nisam imao prilike da se obratim javnosti. Jedna tema je Srbijagas i ovaj veliki otpis duga od 1.200.000.000 evra tom javnom preduzeću. Druga tema je ubistvo Olivera Ivanovića i ono što se dešava u poslednje vreme, a posebno umešanost predsednika Srbije Aleksandra Vučića u to ubistvo. I treća tema je ovaj nesretni, ova naredba Direktorata za civilno vazduhoplovstvo o radnom vremenu aerodroma u Srbiji, gde imamo naredbu da jedan aerodrom mora da radi 2 sata sedmično, to je novootvoreni aerodrom Morava u Kraljevu. Da počnemo od Srbijagasa. To je firma koja je osnovana 2005. godine ili 2004. ne mogu setim tačno. Odluka je doneta 2004. a formalno je napravljena firma 2005. bez bilo kakvog razloga. Ona je tada bila deo NIS-a Srbije, NIS je bio i nafta i gas zajedno. I napravljeno je zbog toga što je tada bila genijalna ideja da se NIS proda Rusima, ne bili nam Rusi spasili Kosovo i ne znam šta ste uradili više. Kao što smo i danas svedoci posle 15 godina, od spašavanja Kosova sa ruske strane nema ništa. A NIS je prodat za bedne pare od 400 miliona evra, što je prilike bilo milion manje nego što su prodate robne kuće Beograd. Ili duplo više nego što je prodat 2 godine pre toga Beopetrol, koji je 24 puta manja firma od NIS-a, 24 puta manja firma bio tada, a prodat je samo za pola cene NIS-a, odnosno NIS je prodat 10 puta ispod cene. Srbija gas. Ovo nije prvo otpisivanje dugova Srbija gas, ali da uzemo da je samo to bilo. To znači da je ovih 15 godina Srbija gas po 80 miliona evra pravio gubitke, odnosno zaduživao se. Pitanje je zašto je osnovan. Čemu takva firma sa tolikim brojem zaposlenih, sa direktorom koji prima najveću platu u ovom delu Evrope, a ne samo u Srbiji, sa stručnjacima koji tamo rade nešto što je, da ne budem pogrešno shvaćen, puštanje gasova. Znači, nijedna firma na svetu koja se bavi gasom, tom vrstom delatnošću, nema gubitke. To je nemoguće da imate gubitke, čak i da hoćete. Osim u Srbiji, osim u koalicionoj vlasti SNS-a i SPS-a, a ponavljam, cela ideja o tome da to treba bude posebno preduzeće je starija i za to nisu krivi samo ovi iz aktuelne vlasti. Nigde nemamo objašnjenje kako je došlo do gubitaka od 1.200.000.000 evra u Srbijagasu. Da li to ima veze sa fudbalskim klubom Vojvodina, gde je taj, kako se zove, Bajatović, gde je taj Bajatović neki funkcioner? Ili to ima veze sa nekim izborima za MIS, gde je on bio učesnik? Ili to ima veze sa nekim drugim parovima, zadrugama, farmama i ne znam čime sve? Ili je to jedno klasično kriminalno delovanje, ne samo Bajatovića, nego cele ekipe vlasti, koja na razne načine krade novac građana Srbije? Nemoguće je imati gubitke u naftnoj industriji, nemoguće imati gubitke u industriju gasa, makar to bila i posebno ako je to samo distribucija gasa. Da bude jasno građanima Srbije šta je 1.200.000.000 evra, to je nemoguće srpski reći u dinarima, to prevazilazi 100 milijardi, to je 1.200 milijardi, 1.500 milijardi dinara, to je više nego budžet grada Beograda, ceo. To vam je, od toga možete da napravite 1600 vrtića. To znači sve potrebne vrtiće u Srbiji za narednih 10 godina. Možete da napravite 80 km autoputa, ako ga prave ovi što ga sad prave, Zorana i ovi drugi,
ili realno možete da napravite 400 km autoputa ako pravi neko normalan, pošto cena autoputa bez tunela i ovih mostova, a njih nemate na svaki kilometar nego retko, košta oko 3 miliona. Znači, 400 km autoputeva, svi autoputevi koji nedostaju u Srbiji, mogu da se naprave od ovih para. Može da se napravi apsolutno najmodernija kanalizacija i fekalna i kišna i neka treća ako postoji za 1.300.000, za 1.500.000 ljudi, to znači za 1/5 Srbije. Možete da napravite 20 bolnica potpunih sa celokupnom opremom u 20 gradova Srbije. Ili možete da napravite 4 potpuno nova klinička centra. Znači da nema ničega. Ni u Novom Sadu, ni u Beogradu, ni u Nišu, ni u Kragujevcu, da je ledina, sa ovim parama možete da napravite klinički centar. Može naravno da se plate sva moguća lečenja svih onih dece i odraslih kojima je potrebna medicinska nega koju ne mogu da ostvare kod nas. Možemo da kupimo neku dobru bolnicu u Velikoj Britaniji ili Nemačkoj za ove pare pa da tamo lečimo našu decu. Znači, ja očekujem i to postavljam i ovako kao neformalno poslaničko pitanje, predsednici vlade da nam da objašnjenje kako je došlo do tih gubitaka i koje objašnjenje zašto te gubitke treba da plaćaju građani Srbije i oni koji koriste gas, ali ga plaćaju, i oni koji ne koriste gas, niti ga vide, niti imaju bilo kakve veze sa njim, a na ovaj način plaćamo to. I drugo je pitanje za, ako je još uvek tu negde prisutna, ako nije pobegla negde, za Zagorku Dolovac, republičku tužiteljku, da je pitam šta će da uradi po ovoj temi, protiv koga će biti podneta krivična prijava, pošto da neko napravi gubitak od 1.200.000.000 evra, to ne može da bude slučajno i to ne može da bude posledica nikakve ekonomske situacije, nego to je čisto krivično delo. Pardon. Kad smo kod krivičnih dela, imamo, evo, prošlo je skoro godinu i po dana od ubistva Olivera Ivanovića. Da vas podsjetim, već sutra, preksutra, nakon tog dana, 16. januar, ako se ne varam, 2018. Vučić je rekao da istraga već kreće, da oni već mogu da pretpostave na koju stranu i gde, ko je to motivisao i ko je potencijalni izvršilac toga. Posle mesec dana je rekao da je to jasno. A pre neki dan je rekao da on zna identitet ubice i identitete onih koji su to naručili. I to je rekao na konferenciji za štampu, ne znam kojim povodom, ne znam gde je bilo, ima ih svaki dan, tako da ja nemam toliko vremena da baš pamtim ko je bio taj konkretni povod. Znači, on je rekao da on zna ko je ubio Olivera Ivanovića. On to nije mogao sam da nauči, čak ni najbolji samozvani student pravnog fakulteta koji je isti studirao 6 godina u vreme kada on traje kao i danas 4 godine, te tako teško možda bude najbolji, osim najbolji koji je studirao 6 godina. A to je malo nezgodna formulacija. On to nije mogao sam da otkrije, nego je to morao neko da mu kaže. Mogao je da mu kaže ministar policije, mogao je da mu kaže šef BIA i mogao je da mu kaže gospođa Dolovac koja je tužitelj, republička tužiteljka koja je nadležna za sve predmete svih tužilaštva po zakonu. Ona može da preuzme, da kontroliše sve predmete svih tužilaštva u ovoj državi. Oni kažu da znaju ko je i pomenuli su neko ime, ali nisu preduzeli ništa protiv toga. Time su učinili krivično delo koje je kažnjivo po članovima 331, 332 i 333 krivičnog zakona. Član 331 je neprijavljivanje pripremanja krivičnog dela. Ko zna da se priprema izvršenje krivičnog dela i tako dalje. Naravno da su Vučić i ovi pomenuti, znači Stefanović, Gašić i Dolovac, trebalo da pretpostave da se protiv Olivera Ivanovića sprema nešto loše, jer zašto bi inače on bio pod pratnjom, zašto bi bio zaštićena ličnost, zašto je on nekoliko puta po Vučićevim izjavama razgovarao sa Vučićem o svojoj bezbednosti. To znači da su oni morali da znaju da je moguće to što se dešava. A nisu radili ništa da to spreče. Dovoljno je bilo da
Oliver Ivanović dobije bar jednog volontera, pratioca, koji bi išao sa njim kad on ide od stranke do kuće, od kuće do stranke, i ovo ne bi moglo da se desi. Da ne govorim o kamerama, da ne govorim o ozbiljnoj pratnji, o ozbiljnoj zaštiti ugroženog lica. Član 332, neprijavljivanje krivičnog dela i učinioca. Vučić je rekao, a ja zaključujem da je to mogao da sazna od Stefanovića, kako se zove, šef BIA, Gašića, i od gospođe Dolovac, od trećeg nije mogao da sazna i nije prijavio, ne postoji nigde krivična prijava. Pomenuo je nekog Albanca, ali to nije krivična prijava, niti su preduzete bilo kakve mere. Prema tome, i time su i Vučić, i Gašić, i Stefanović, i Dolovac prekršili član 332 krivičnog zakona. I treće, 333, pomoć učiniocu posle izvršenog krivičnog dela. Time što nije prijavljen, time što nije učinjeno ništa što je bilo u nadležnosti ili predsednika države, ili ministra unutrašnjih poslova, ili šefa BIA, ili nadležnog tužioca za ovih godinu i po dana, to je pomoć izvršiocu i naručiocima ovog ubistva. Ja tražim od gospođe Dolovac, pod jedan, prvo da nam se javi, možda se slika negde, da iskoristim terminologiju Twittera i drugih društvenih mreža, namigni levim okom ako si kidnapovana, da znamo da si kidnapovana, a ako nisi, onda uradi ono što ti je posao po zakonu. A to znači podnesi krivične prijave protiv odgovornih, a po saznanju, po zakonu, po zakoniku o krivičnom postupku, nakon moje konferencije za štampu, ona mora da pokrene istražne radnje protiv ovo četvoro navedenih. I da oceni da li tu ima osnova ili nema osnova. I da za najdalje 15 dana se obrati javnosti i kaže ono što je rekao Živković nema veze, ili ono što je rekao Živković je dovelo do toga da su pokrenuti postupci. Ovako, mi imamo ubijenog Olivera Ivanovića, koji je bio protivnik prištinskih vlasti i bio protivnik beogradskih vlasti, a te dve vlasti, kao što vidimo, u mnogim stvarima sarađuju jako dobro, čak i u vršenju krivičnih dela. Treća tema, aerodrom Morava, Kraljevo. Doneta je u poslednjem broju službenog glasnika, koje je najopasnije opoziciono glasilo u Srbiji. U sve poštovanje nekih televizija i nekih novina, samo čitajte službeni glasnik, tamo se vidi najbolje šta kriminalno radi ova vlast i koje gluposti radi. Jer oni moraju to da objave po zakonu. Svaku glupost koju urade moraju da napišu i da je objave u službenom glasniku. Jedna od tih je da je izvršena naredba da se u periodu od 28. juna, što bi rekli od Vidovdana, pa do 26. oktobra, ne znam koja je slava tad, ove godine, aerodromi moraju da budu otvoreni za odvijanje vazdušnog saobraćaja. I to, aerodrom Nikola Tesla Beograd, svaki dan od 00 do 24. Aerodrom Niš, od pola 9 do pola 10, znači svakog dana osim srede po 6 ili 7 sati, i aerodrom Morava Kraljevo samo sredom od 12 do 14 sati, a to imate u službenom glasniku da nađete na 64. stranici poslednjih broja. Pitanje je koji je smisao radnog vremena aerodroma Morava Kraljevo sredom od 12 do 2. Šta se to dešava tad? Jer to nešto ima veze sa položajem zvezda, sa harpom, sa nekim ruskim oružjem, kineskim, teslinim ili ne znam čime? Ili je to pitanje maltretiranja građana Srbije u tome da razmišljaju čemu to vodi? Naravno, nije potreban kao alternativa, a redovan saobraćaj nema. U isto vreme ne radi Niški aerodrom samo zbog toga da bi bio jedan dan kad ne radi Niški, pa zato mora da radi Kraljevački aerodrom. To je potpuna besmislica. I moje pitanje za nadležnu direktorku ove direkcije, za ministarku saobraćaja i za nadležne u psihijatrijskim ustanovama širom naše države, koja budala je ovo smislila? S kojim opravdanjem? Šta radi
aerodrom Morava Kraljevo ponedeljkom, utorkom, četvrtkom, petkom, subotom i nedeljom od 00 do 24. Čemu služi? Zašto tamo radi 27-28 ljudi? Zašto je sam Vučić bio tamo da ga otvori i pričao ne znam koliko dugo i potrošio ne znam koliko para? Za šta ljudi koji tamo rade primaju plate i kad će da se prestane sa potpunom politikom, blago rečeno politikom na nervnoj bazi koju u zadnje vreme ne vodi samo Aleksandar Vučić, nego svi njegovi saradnici? To je ozbiljno pitanje, to je ozbiljno pitanje i za one koji nameravaju da lete sa ovog aerodroma. Zamislite da morate da letite sa aerodroma koji radi 2 sata sedmično. To je opasno da uđete na taj aerodrom, da sednete na klupu, a kamoli da uđete u avion koji poleće sa tog aerodroma. Ja očekujem, pored intervencije nadležnih specijalista iz oblasti avijacije i psihijatrije, da dobijem odgovor i od nadležnih ministara koja ideja je sa takvim radnim vremenom. Hvala vam. Imate pitanja? Javila se prvo koleginica. Protiv same sebe. Kao građanke. To je neki, nije zakonski rok, ali to je jedan primereni rok da kad se dođe do saznanja, tužilac bilo koja, posebno vrh te nomenklature tužilačke, mora i po saznanju, ne moram ja da podnesem krivičnu prijavu, nego po saznanju da je neko nešto rekao da ispita stvar koja je od visoke važnosti za državu, a naravno da je ubistvo Olivera Ivanovića jedna od takvih stvari, i ona mora da kaže nema osnova, i ono što je pričao Živković nema veze, ali onda mora i da nam objasni kako je Vučić saznao ko je ubica. I kako sad to nije kažnjivo ako on zna, a nije učinio ništa kao državni funkcioner. Državne funkcionere obavezuje zakon da postupaju po saznanju o krivičnom delu. Izvolite. Evo, mogu da obećam, da, za 15 dana da uskladimo časovnike, danas je 8. Znači, tamo negde oko Svetog Ilije, ako se ne desi ništa, ako dobro računam, tako? Nije, 15 plus 8. Dakle, ako se ne desi ništa u naredne 2 nedelje, ja ću podneti krivične prijave protiv ovih lica. I ponedeljak. Dogovoreno. Imate li još pitanja? Ako nemate, hvala vam.